Pozdrav svima i svakome. Danas idemo ovde. Ne, ajde ovde ćemo, tu je blizu. Pa ćemo na dole. Ovde nisam bio, vidi, boli me kurac. Idemo vamo. Ovde idemo, nego idemo prvo ovde, ovde, ovde. E sad im od onog kultiste nisam vidio. Šta sam dobio ja to? Pa ba to, vidi, vidi, vidi. Ne znam šta sam dobio, ja sam nešto legendar, ali ne znam šta. Ma jebe mi se za ove vodeže, možda sam ovde dobio nešto, nisam. Ja očekivim. Jao, bože, ne znam šta sam dobio, kurac. Šta mi to toliko pokazuje inventari, da nisam ovde, jeste, ovo sam dobio. Pošto, 46, 46, a ja imam ovo 44. Jebem ti budalu, što nosim ja to, evo. Ovaj, ovaj se više slažu za ovo. 5 seconds burning duration plus warrior damage. Da, ovo ili ovo. Ajde, ovo ćemo. Aman, šta to toliko pokazuje tu? Šta mi pokazuješ? Idemo vamo, e. Da prođemo čas kroz ovaj upitnik. Ja ne znam, stvarno prvo... Ma idemo ovde bre, šta kurac. Vala ovaj koj. E što mi jebem li ti na jednu pičku da ti jebem naninu? Idemo vamo gore, daj ta drva jebote, treba da skupljam. Treba se nabuvam. A uze to, dobro, to sam uzeo. Čekaj tu, čekaj tu. Pa kad te ja pozovem, ti ćeš da dođeš. Lepo je. Dobro, fast travel unlock. I ja idem sad na tamo i sada se vraćam ovde 92 metra ovde. Ako idem na tamo, nema potrebe ni da... E! Jebem ti pećinu da ti... Kako si uspela da se uhvatiš gore? If you're looking for the farmer, you just missed him. Check the road headed east.
Ček, ja prvo Ikaros sad uključim. Onda samo ima jedno ovo. Pa da... Jao, molim te... Skoči jebote, kurac. Nisam ni trebao da prelazim jebem ti pećine. Idemo ono tamo da pređemo, ajde bre. Jao, pa gde ću ja ovde da pozovem... Vidi ovaj međi tamo. A sad konj, ajde. Hvala kurcu. Fut, sad i kiše još da pada. Didu, didu, didule, zbogom i prijatno, bravo mamu ti jebem. Sve što tebi sviđa se, meni je odvratno. Such a noble creature. A će ga umrljamo mi. Empty. Ne. Gle. Šta hoćeš, koji kurac, vidi ga. Ne mogu sa ovo da ga bijem. Dosadan si bre. Jebem ti jelena glupog. Ne! G. G. Ove ću duzem. G. Jelen me ubi. O bože me sačuvaj i sakloni. Jao. Što ću tebe šuške sada napravim. Off we go now. Jebem li te u usta da te jebem? Idemo inventory, gde su ove strele? Ma craft max i ovo isto craft max. Ne. Vidi šta napravi, da ja puknem ovde, kod mene.
Uza malo. Jebem li ti majku, pičku da ti ja jebem tebi. Glupo stvorenje. Jebem ti. Pa kako to, brate moj? Best stay out of sight. Gledaj kad me zakači sa ovaj... Gledaj, promaši ga na kraju. Gledaj, nisam mogu da mu skinem tamo. Bo kako bre ga ne pogodiš? Ujebem li ti majku, u pičku smrdljivu, kako ima da se mučim oko ovog govneta ovde. Jebem ti životinsko carstvo da ti jebem. Po... Bravo Kassandra, slepa si! Gore si nego Saša Matić, jebem li ti mater u pičku mrtvu. Gledaj, brate, ovaj će da me uništi. Ma, smaraš me, brate. Pa, brate, dođu i... Ja ne razumijem šta radi. Gde joj se najviše skida? U glavu. Pa nemoguće. Nemoguće. Koliko me nerviralo. Koliko mi ide na kurac. This area will be well defended. Pa koliko bre imaš, jebem ti. No jebem li ti mater glupu, kako da gubijem, sašta? Jao! Ma, ovo je nemoguće, brate. Gle, sad potroši ovo jedno, znaš šta sam teo, ono na R?
Gledaj, brate, pa Kassandra, čoveče. Dođi, dođi, dođi. Gle! Ja ne znam sa šta da ga gađam i kako da ga gađam. Gledaj, samo me zakačinji sa ovi rozi. Pa pomeri se, brate, pa dođujem, koji ti kurac? Umri, ti glupog jelena! U mamu ti jebem u pičku, dođi! Kako ga promaši sad? Aman, skini mi se, brate, skurca! Ma ti si bre samo za supu, ja da ti kaj. Pomeri se, pomeri se! Jebem li ti majku. Hvala Bogu, jebem ti. Šup. Mame ti ga nabijem. Jebote glupi jelen da te jebo u kurac. Majde bre jebem ti. Mamicu u pičku da ti jebem. Ma neću bre da nosim tamo kod ove. Koji kurac. Mogu da ubijem se šugavog jelena. Ovde mora da neki grad. Ovde pustinjak. I ovde ima nešto. Idem ovde, pa ću idem dole da otkrijem ovu pičku lepu materinu. Mršu, kurac. Jebem ti mater. Koliko mrzim luk i strelu, brate, to je strašno. Jevem ti mater mrtvu pičku, ja tebi. A će da... Ajde upali to, molim te.
Evo i ovaj mi falio samo. Pa da vidimo, aj. Kog ćeš ti da ubiješ jer ti mamu pičku tebi. Kurvo jedna raspala. Ujebem ti sranje u pičku. Jao! Ma ajde bre, će me pogodi ovaj sa strelu, će mu ubije i jebaću mu mamu posle u pičku. Leži tu i budi mrtav, jebem te usta žvaljava. A gde ste bre vi koji sad kurac ovi zarobljenici? Evo su. A jeve, izlazi napolje. Kog sam bre otkrio bre, jaaa. Ovog. Ali nisam nikog otkrio odavde. I to me boli patka. Lele, gde se treba popnem ja čak. Jebem te u pičku, Kassandra. Jebo te sa ono... Uuu, ona jelen je, brate, katastrofa. Ne mogu... Uuu, biži mi se oču da te ne vidim. Gledaj će skoči dole, gledaj će skoči... I ona tamo brda, jao bože, bože. Sad ima i ovde upitnik. I ovde ima nešto, obe me boli kurac, gledaj, i ovde ima nešto. A mi idemo... Idemo ovde, da bi išao vamo da otkrijem ovo da mogu se teleportujem. Ovo mi se teleportujem, da mogu fast travel. Kad budem prelazio ove upetnike. Neću da zovem brod, kući mi kurac brod sada. Nela, muda si mi zjela. Mogu tu pa tu da idem. Au, kurac. Pa ću da... Kad sinhronizujem ću da završim, boli me patka.
Pa ja ovako stijem svaki upitnik vidio ovdje. Ne me zezaš, jel me zezaš da ne mogu da uđem odatle. Mora da mogu ovdje da je ovo. Idem samo da uzim ovo koferče i izađem odatle. Fu! Dođi vamo. Što samo tu jedna ima, to mi nije jasno. Ne možeš ti kapetana da ubiješ nikog, ne razumijem. Moje ne znam. Mi idemo ovamo gdje je ovo. Boli mene Stojko za kapetana. Bitno je to što je klirano, daj to ovamo. Opa, vidi, vidi ovo. Ne seri, evo te. Nije vam loše selo, vidi ga zlatni konj, evo te. Slave market. On mora da je ovdje gore. Nije ovamo je. Da otkrijem to da mogu tu. Da putujem jebote. I sad kad ni... A tu je. Dobro, ja rekao da nemoj ovamo nešto ispred. E sada da vidimo. Opa, bato. Dobro. Ovo je bilo tu. A ovo kako... Da, mogu sam bre i ovdje jebote, da. Poseidon Temple. Dobro. I ovdje ima misija. Jeboti, pas majku. Ma to je to bre, šta ja ima tu da... Pa... Dragi moji, to bi bilo to. Za danas... Like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.
Pozdrav.